Nisu na teret opštine. Opština nikakav teret u tom smislu ne podnosi. To sve reguliše država. Ovo ne, situacija kod opštine zajednice da su često puta sami roti umolili komisiju da im se dete proglašavaju proglašavaju da ti nam ima smetanje. Treba i to da i škola obuhvata, a da ne idu redom u škole. Za sada mi po strategiji koja je usvojena za obrazovanje sprovodimo inkluziju. Dok se drugačije ne... To je trebalo ranije da se ne... Ono što ne staje školom ovog tipa... To nije također definisano. Bilo je reči da će personalne asistente, lične asistente da plaća centar, time što će centar da kontroliše sve tu čitavu situaciju i da definiše one koji mogu da budu personalni, da im daje licence, da ih organizuje i da ih šalje tamo gde su potrebni. Druga varijanta jeste da oni uđu u sistem školstva pa da preko cenusa budu obuhvaćeni spiskovima platnim kod škola i takođe da pružuju podršku ovom. Sve to je za sada i neizvesno i nejasno. I onda uvijek imaju neka sve opravdanja, mi im izlazimo u susret jer imamo roditelje kad su sezonski poslovi, pa starija deca traže, na primjer, da možda 2-3 nedelje pre kraja školske godine budu oslobođena, jer nije u Pirotu to, nego idu nekada, da kažemo, za porodicu i to. Deca koje idu, pošto imamo takmičenje s deca. Klopi, Zuri. Da, da. Naša problem. Da, mi danas učimo porodicu i nasilje, pa predajemo. Jole, izvoli sedi. Slatke. Mica. Da, da. To je naš drugi razred. Slobodno. Ajde, sad ćemo... Ovdje su se okej. Ovo malo. Da, da. I ovo isto. A? Ovo su malo. Dobro, ali da sad... Meni je bilo posebno drago da posetim školu, da vidim tu decu malo, vidio sam malo i dobro. Pre svega nastavnicima i učiteljicama koje rade s ovom decu. Ne zato kažem i bolje su da se uvede personalni asistent. Da njima olakšam. Ja mislim da ću da uspijem u tome.